Čekaj, brate, sad reci mi, njoj ćeš da staneš, da, a meni nećeš da staneš. Da, tebi neću. Što, brate, neću mi... Pa zato što mi nisi kolega. Ja, koleginica, nema drugi prevoz i dole su pita dispečera i dispečer kaže, joj, staneš tu i tu. Da, pa znam, ali... Paša, ko te zanima. E, tako. Pazi, prolaziš me pored kuće. Sad pozoveš dole i kažeš, stanicu obavestiš, tako i tako, zašto to i to radi, meni neću... A dobro, ali... Razumeš? Samo sam teo da te zamolim, prolaziš mi pored kuće da ne idem za Beograd pa da se ne vraćam nazad, treba mi 2,5 sata ponovo. Dobro, jasno. E. I šta misliš ti, mi vozimo na kuću do adresu? Pa znam, ali šta ti znači da mi staneš samo, to ti je minut, samo da izađem. Na umčarijem. Ja ne mogu da verujem, najgori ste, majke vam kažu. Brate, drugi prevoz, pravi.